Opet vi, Panduroviću. Kako ste? Pa dobro, čoveče, šta je to s vama? I nemam pojma. Pa dokle će da vas privode ovamo kao neku kapalicu? Evo, to se i ja pitam, to se i ja. Pa ozbiljan ste čovek. Jeste. Oženjen. Jeste. Jeste. Domaćin. Jeste. Ma neverovatno. Sramota, Panduroviću, sramota. Ma bruka, bruka. Ubijaju se po kafićima ko zeči, a samo mene privode, a ja se tri put kandidovao za opštinskog odbora. Pa stvarno bruka. Pa vi pucate više nego iko. Molim? Prema našoj evidenciji, na ovoj opštini najviše vi pucate. Ali u viš, Porošiće, u viš. Od početka godine ovo vam je peto puškaranje. Jeste, možda, ne znam, ali u viš, sve u viš, ja nikog ne ugrožavam. Ne računam Novu godinu, Badnje veče, Božić, Srpsku Novu godinu, to ne računam. To se ne računa. Nemojte. Evo, kada smo osvojili prvenstvo sveta u košarci, pucali ste kroz prozor rafalom i pojedinačnom baljom. Jesam, jesam, jesam na radost. Ja se radujem našim uspesima. Jesam. Neki skaču po trolejbusima, krše kioske, a ja lepo pucam u vis. Evo, za jedan gol protiv Amerikanaca ispalili ste 7 metaka. E, za taj gol mi nije žao i 700 da potrošim. Jel jasno? Dobro, ali protiv Holandije, kad je Mijatović promašio penal, opet ste pucali u vis. Pa, u šta da pucam? U šta? U televizor. Žena kune i Mijatovića i futbol i mene hoće gleda neku stranu seriju i šta ja da radim? Da pucam u televizor, da pucam u ženu ili da pucam kroz prozor? Pa ja sam domaćin čovjek, neću vam da u ženu da pucam, ja pucam kroz prozor. Nažalost, morat ću da predložim da vam se oduzme dozvola za posjedovanje oružja. E, ne, pa nije fair, Božić. Daj ovog stranca ako se spremi. E, Božić, pa ja uopće nisam opasan čovjek. Ja strogo vodim računa kad pucam u vis iznad moje glave, gore. Pa iznad te vaše glave maločas je bila tavanica. Izbušili ste ljudima tavanicu, čoveče. Ovoliki komad je pao na pod. Jeste, ali je prvo pao na moju glavu. Pod nije ni oštećen uopšte, jer ja o tome...